minuta kod mene i sad krećemo u Malč. To je najopremljeniji lift. Uniš. Evo sad treba idemo za Malčiku i da uzmem skuter i onda ću da krenem. Mnogo dobar skuter. Nalazimo se blizu škole Vožd Karadžić, evo možete da je vidite. To je Karadžić kad je bio živ. Ovo je živ Karađorđe, mrtvo, ne pravim bre! A sad to je Stevan Sremac i Bora Stanković. Ovo je Fičin budući posao. Vidite ljudi. To je moj šleper. To je to. Ajde ljudi, idemo u poštu. Da podignemo pare, trebaju nam za nas pare. Fića zove babu i dedu da im javi da preme ručak. Pečeno pijan. Ajde, vidimo se. Obavili smo neophodan razgovor, sad idemo na TV Bank. Završili smo banke, sad idemo u Malč. A pre toga idem da polažem matematiku. Idem da polažem matematiku. Idem da poželim sreću. Srećno! Mozgu veće se, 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 mozgu veće se. Mozgu veće se, mozgu veće se, imaš neki problem? Veće se, mozgu veće se, ja sve znam, mislim. Mozgu veće se, sve ima ti pomognem. Mozgu veće se, mozgu veće se. Pomagaj, ne znam šta ću sad, nisam naviko na rad, svaki profesor je gada, mali mozak imam ja, pričajte ljudi, pametni i ludi, dajte neki savjet kako da znam sve ja. Mozgu veće se, Idemo sad se nalazimo na keju, idemo na tamo, prema Malč. Eto, to je ništa. Tu se rade neki posao.
Moja droga je tenis, moja droga je tenis, tenis, moja droga je tenis, moja droga je tenis. Ćao, čao. Gdje ste? U plodnu oblast Donje Vreže. Evo, pogledajte. A mi idemo ovim razgorenim putem prema Malči. Pogledajte šta je ostalo od puta. Duboki rov. Gledajte gde idemo biciklom. Idemo da krademo kukuruz. Još nam nema iznosa. Idemo po ovo sve smo sušičkari, neke biljke tamo. Evo, dole je autoput i sad je da mi gdje idemo. Evo, preživit ćemo. Evo ga put! Jebote! Evo ga put! Stigli smo ovako. Gledajte gdje se nalazimo za biciklom. Ovo je neko zapušteno kameno gradilište. Ako ovdje prođemo, ipak to je mjesto za valu. To je. Gledajte ovo, se kriju zmije i gušteri. A? Izbog se sve na ove, nova strana. Gajte, gajbe! Sad treba se popneo preko ovih brda. Svega frizbi! To su NLO. Evo tu. Ovdje smo imali neki leš da sekamo krade. It's the beginning of a new and excitingly different story. Ajde, majstore!
Nalazimo se u marše kod Pikinje babo i dedu, evo. Oni su sad unutra. Setiš li tete odlično? Bio sam vrlo dođe to. Popravio sam to. Učio sam na rastu sad. Popravio se opet, a? Ti si odličan. Sad sam odlično. Zdravo, jel ima još mnogo dok metano? Ima 4 km vamo. Ajmo, da tačno. Evo nismo smo na zmiju. Evo ti da je stigli. I nismo stigli da je snimimo. Pobegla tu travu. Сиќа се многу ще помете где отиша. Честно, забранено прanje. Kako je zabranjeno pranje česma?